Uprkos velikom minusu i hladnoći, vrh Bukulje i ovog vikenda vrvi od posetilaca. Kako nezvanično saznajemo od ljudi koji su došli, kažu da Aranđelovcu i okolini više ne treba Zlatibor, dovoljno je da dođu ovde. Naša ekipa se pri dolasku uverila da je put prohodan i čist, posipan mešavinom solju i rizle, tako da je potpuno bezbedno za one koji nisu raspoloženi za šetnju da dođu i kolima. Za one koji jesu, šetnja je idealna, atraktivna, već pri skretanju ka Bukulji videli smo prva parkirana vozila, zatim još jedno stajalište i kažu idealna šetnja od Kačare do ovde. Današnji dan po svemu sudeći najveću radost je priredio najmlađim sugrađanima koji se ovde nalaze na kliskanju, sankanju, prepuni su utisaka i pozivaju sve one koji nisu da dođu i da probaju čari aranđelovačke Bukulje. Za starije sugrađane, za porodi, i za sve one koji bi želeli da malo začine atmosferu, da se zagreju, tu su dva lokala kod popularno Coke, kafe Mistik i novo otvoreni restoran Bukulja. Prvo da mi kažeš kako se zoveš, molim te. Helena. Helena, prvo da ti uputim komplimente, mnogo si lepa i mnogo ti je lep taj rozvoj skafander. Šta radiš danas? Radim kako ću, ovdje ću sada došao sam da se sanka. Šta je najlepše danas ovde? Šta ti se najviše sviđa? Sviđa mi se da se sankam. Ko te doveo? Mama i tata. Jesi bila i pre ili danas prvi dan? Danas. A jel ti hladno, Elena? Nije. Šta ćeš još da radiš? Hoćeš da praviš snešku? Hoću. Jel ima drugara puno ovde? Ima. Šta ti voziš, kliska ili sanke? Kliska. Šta više voliš? Jesi probala sanke? Hoćeš da probaš malo? Probala sam već. Aha, ko upravlja? Ti, mama, tata? Ja sam se jednom spustila sama. Je li ide brzo? Ne ide. A jel umeš da ukočiš? Umem. Kako? Umem, kad ti idem da kliškom, umem da se bacim tako da kočim. Da se baciš? Jel boli snega kad se baciš? Ne. Moja imenjaka Milica kaže da se sjajno provodi. Milice, daj nam tvoje utiske. Super je ovdje na klisku, kliskaš se sve vrijeme, sankaš se, to je baš lijepo i zabavno. Zvuči kao super provod, Milice, da me naučiš kako se koči na klisku. Pa uvek pet moraš ovako i onda samo trebaš da ukočiš nogama kad želiš da staneš. Je li ide brzo klisko, jesi ti toga plašiš? Ne. A kada su u pitanju sanke, jel znaš kako se upravlja, kako se vozi? Znam. Objasni mi, molim. Učim od mame i tate, sednem na sanke, noge pete i onda polako kočim. Milice, sa kim dolaziš na Bukulju i koliko provedeš ovde vremena? Samo dva dana. Sa mamom i tatom, babom i dedom i mojom sestrom. I sa kućom koja je najbolja. Kuce su uvek najbolje, mnogo mi je drago što imaš kucu. Imaš neku poruku za drugare koji nisu još bili na Bukulji, nisu se kliskali, nisu se sankali, zbog čega treba da dođu ovde? Zato što je to zabavno. Zabavno je zato što se tako se kliskaš, možeš i na stomaku, možeš i na različitim mestima da legneš na stomak ili unazad. Kako ste čule za vrh Bukulje, za restoran i odakle dolazite? Dobar dan, iz Topole dolazimo, drugarica mi je preporučila. Restoran je nedavno otvoren, renoviran, nekada je bio lovački dom, sada je atraktivan. Kakvi su utisci interijera, osoblje? Odlično, sve je super, sve je prelepo, priroda, restoran, sve je divno. Niste imali problem da dođete do vrha, put je čist? Ne, tamo posla, ne, put je okej, čist, sve je super, stvarno, sve pohvale, sve preporuke. Tako je, kakve su recenzije, zbog čega ljudi treba upravo da dođu ovde, kažu mnogi, ne treba nam više Zlatibor? Pa ne, zato što imamo i mi bogatstvo, mislim, Bukulja je planina prelepa, stvarno, i vazduh je čist, sve je divno.